Vitalan, nasmejan i zaljubljen u svoj posao i u osmoj deceniji svog života. Iako u penziji prati kulinarske trendove i sudi na takmičenjima struke koju je podario svoj radni vek. Spremili smo jedan rižoto od šafrana i spremili smo jedan svinjski file u sosu od zelenog papra sa palentom. To je ovako jedan mali dodatak da ljudi mogu da degustiraju, a svako dobio jednu knjigu od Kotanija koju sam ja sa kolegom Ljubom pripremio. I ima 32 recepta, od sarme do punjene paprike, do čobanca, dakle svih ovih jednostavnih jela koje su namenjena jednoj domaćici. Ništa ne moderno, niti komplicirano. Ja uvijek kažem da treba biti jednostavno, a ono što je komplicirano, mnoga domaćica će odustati od tog recepta. Iz Univer Eksporta kažu da se velika imena poput ovog vrsnog kuvara uvek rade odazovu njihovom pozivu. Imali smo čast da nam Steva dođe danas u promenadu. Naime, kada je promenada otvorena, bila je neka zamisao da to bude objekat koji nije samo maloprodajni, već da može i neke druge ugođaje da pruži. Između ostalog, to je taj show kitchen, gde smo u više navrata imali različite postavke i kuvare koji su nam dolazili, ali danas je sa nama stvarno prava zvezda. Tu smo da pokažemo našim ljudima da nije kuvanje samo ono što možete danas pročitati na netu, da su to stvarno oni pravi tradicionalni recepti koji mogu lako da se spreme, koji su dostupni, i Steva je došao da pokaže da to što je napisao zajedno sa svojim kolegom Ljubišom Stojanovićem u knjizi može da spremi danas na licu mesta za pola sata. U biografiji Steva Karapandže je zapisano da je sa nepune 24 godine bio šef kuhinje sa 100 ljudi i pekarom posle stičarnicom 12 banket sala. Njegove knjige recepata su se 80. godina prodavale u stotinama hiljada primeraka. Početkom 90. se iz Zagreba odselio u Švajcarsku, gde je sve do penzije imao svoj restoran. Tokom svih tih godina kuvao je za mnoge poznate ličnosti, ali kaže da nikada nije želeo da njihova imena koristi za sobstvenu promociju. Kaže da nikada nije pravio razliku u pripremi jela za bilo kog gosta.